Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Evo, vraćamo se u studio ranog jutra i meni se pridružio Stevan Jovanović, koji je moj gost ovoga jutra, profesor sporta i fizičkog vaspitanja. Gospodine Jovanoviću, evo, svedoci smo svega onoga što se dogodilo protekle nedelje. Vi kao profesor sporta i fizičkog obrazovanja, kakvo je ophođenje među vršnjacima u vašoj školi i iz vašeg ličnog iskustva? Dobro jutro, pre svega hvala na pozivu. Ja bih se kao čovek koji se bavi pre svega didaktikom i pedagogijom i vaspitanjem dece, tako, a i roditelj sam tri ćeri, negde dotako ove teme na jedan uzročan način, jer tako, svedoci smo svih ovih dešavanja. Moje mišljenje je da među vršnjacima odnos kakav oni danas imaju je pogrešan, zato što smo mi kao roditelji izuzeti i nemamo dovoljno vremena, ne provodimo dovoljno vremena sa našom decom. Jer tako, ja bih pre svega saučešće roditeljima svih žrtava koji su se dogodila u prethodnom periodu. I moje mišljenje je da manjak vremena sa našom decom i sa u vaspitanju i deljenju ljubavi sa njima je u stvari uzrok svog ovog dešavanja. Mi smo decu prepustili sistemu, vaspitnom sistemu, koji evo vidimo da je negde posustao, jer tako. Ja sam gostao ovde kod vas u emisiji Posle ručka i desetak dana pre svih ovih dešavanja napomenuo baš da sistem školski kakav mi danas imamo nije dobar. Svakako, ali opet najmanje je tu kriva škola. Već je krivica na samim roditeljima. Škola jeste vaspitno-obrazovni sistem i tu je naravno i da vaspitava, ali ne može ona da prevaspitava. Za to su zaduženi roditelji. Jeste, mi treba da sagledamo ovo iz aspekta individualnog, porodičnog i kolektivnog. Mi kao individue, ja kao roditelj i moja supruga, pre svega trebamo da preuzmemo odgovornost na vaspitanju dece. Onda i ta porodica i kompaktnost te porodice će učiniti da ta deca budu vaspitanija, a onda će na kraju krajeva i država da bude, to jest kolektiv i deca, da budu mnogo kvalitetnija. Ja se slažem sa vama s tim što vaspitno-obrazovna uloga roditelja danas se skrnavi. U kom smislu? Mi danas ne provodimo vremena sa našom decom. Mi imamo podatke istraživanja da roditelji uopšte ne provode tokom čitavog dana vremena svojim decom. Znači, nema vremena kada da... Nema komunikacije, nema ljubavi između roditelja. Razumete o čemu vam govorim? Znači, suština je ta da roditelji danas rade od 8 do 5, kada dođu kući nervozni, su umorni, jednostavno ne provode vremena svojim decom. Tako da smo mi, ovo što vi kažete, to je u redu, ali mi vaspitno-obrazovni program smo sveli na to da se naša deca vaspitavaju ipak u toj školi, jel tako? Tako je. Ja smatram da mi trebamo da se vratimo nekom starom sistemu vrednosti. Evo, kad spomenjamo školski sistem, možda bi trebalo napokon u ovoj zemlji, ovo možda nam bude, nažalost, i možda ovo teško zvuči, da nam bude blagodat, da shvatimo da nešto ne funkcioniše i da možda i promenimo, to jest damo još jednu opciju u tom obrazovnom vaspitnom sistemu, pa da napravimo recimo pravoslavne škole. To uopšte nije loša ideja. I eto, ako ovdje ima ko da čuje, pošto je ovo televizija tako koja je praćena, možda bi trebalo da se institucionalno obezbedi i pravoslavna škola gde će malo drugačije vaspitanje da bude. I ja bih volio da kažem, možda čak i majke malo da su slobode teških poslova i da malo više provode vremena sa svojim decom. Slažem se, majka je to ta koja treba da vaspitava decu i koja treba da bude stup cele porodice i da koordinira između supruga i između dece, ali mi imamo to nepoštovanje upravo dece i prema roditeljima, nažalost, a i prema nastavnicima. Bili smo svedoci kada su učenici izmakli stolicu nastavnici, kako sad ona njih da vaspitava ili bilo šta da ih nauči,
kada oni ne slušaju i ne poštuju upravo nastavnicu? Pa problem je prosvetiteljstva, znate, mislim, prosveta kao prosveta, danas svoje pedagoge je stavila u jako težak položaj, jer tako, ja komuniciram sa mojim kolegama i sa profesorima raznih predmeta, jer tako, oni imaju problema zato što degradirani su. Njima nije dato da oni vaspitavaju decu, nije im dato da pa čak i kazne neka dete, pa čak i da povise glas na njega, pa da mu objasne, da mu daju možda i neku lošu ocenu. Znate, vi danas kad detetu date lošu ocenu... Bune se svi, buni se dete, bune se roditelji. Tako je, vidi. I mi pravimo veliki problem. Ja sam imao situaciju u školi gde devojčica na čas fizičkog uđe sa cigarom, kafom, štiklama i rupičastim čarapama i kad je vi izbacite časa, direktor te iste škole dođe i kaže, znate vi ko je njen roditelj? Šta ćemo sad? Molim vas, promenite to, neka uđe na čas. Znači, degradiran je školski sistem. Razumete o čemu vam govorim? Naravno. Suština je ta da mi moramo da pođemo od toga da ti profesori imaju odgovornost, ali moraju da imaju i vreme i moć kako da vas pitaju tu decu. Ako vi im ne date to oružje u ruke, imat ćemo veliki problem. Evo, ovo je problem. Naravno, slažem se. Da se vratimo na ono što ste pomenuli, da treba upravo pravoslavna škola se otvori i mi smo se negde kao društvo dosta udaljili od vere i od Boga, od crkve i verovatno su to je isto jedan od uzroka zbog čega nam se sve ovo dešava, jer da verujemo u Boga i da verujemo da ćemo kad tad za sve što činimo na ovom svetu odgovarati negde na drugom svetu, mislim da bi bili dosta obazriviji i u ruganju drugim ljudima, a i u samom našem ophođenju prema ljudima i prema roditeljima, naravno. Pa vidite, nama su kladionice, kockarnice, diskoteke, razni klubovi puni, a crkve prazne. I mi zato vidimo tu stanje mladih. Mladi se obrazuju i vaspitavaju na nekim mestima koji ne nude vaspitanje i obrazovanje, već nude jednu destrukciju. I zato nam deca i postoji destruktivna. Mada ja ne bih krivio decu, najiskrenije. Oni su najmanje krivi. Tako, i oni su samo produkt naših loših. Mi kao roditelji imamo loš pristup u vaspitanju dece. Evo, na početku smo pričali o tome. Upravo nemamo vremena. Znate, žena je produkt muškarca. Znači, ako je muškarac stabilan, karakteran, žena će biti, imaće vremena da vaspitava tu decu. Naravno. I imaće podršku tog muškarca. A onda će i ta deca biti kvalitetna. Ja vam kažem po ono, mi nemamo taj koncept. Mi smo izgubili koncept gde recimo nedeljom majka, otac uzmu svoju decu, odvedu ujutru u crkvu, recimo prošetaju, provedu vremena sa njima, popričaju raznim problemima. Mi to više nemamo kao narod i zato u stvari degradiramo. Slažem se, izgubili smo sam koncept šta zapravo znači porodica i da je porodica jedinstvo svega što nas čini ljudima i da trebamo da se uzajemno i poštujemo i da se što više posvetimo veri. Sve manji broj đaka je, nažalost, koji pohađa veronauku. Više se opredeljuju za građansko, verovatno, i sami roditelji lakše im je da ih pošalju na građansko vaspitanje nego na veronauku, jer posle će dete doći pod utiskom toga što je čuo na veronauci i želeti malo više da sazna od samih roditelja. Vidite, ja sam čuo u medijima kad se ovo desilo, oni su nazvali tu školu elitnom školom. Tako. Tako je. Pa meni je žao, ja moram da kažem, pa upravo i ta elita, vi kad pogledate u svim tim nekim poznacima navoda elitnim zemljama, zemljama Zapada, jer tako, Amerika, uopšte zemlje Švedska, Norveška, gde je navodno najveća elita, pa tu se dešavaju upravo ovakve stvari najviše. U Americi imate najviše ovakvih slučajeva. Da. Jer tako, tamo gde je poznacima navoda najelitniji, jer tako. Tako da, ja smatram da ta elitna škola nije dobra za đake, jer upravo u tim elitnim školama imate podatak da ovo što ste vi rekli, vi imate manje deca na veronauci, jer će to da kažu, pa nemate to, kakva veronauka, pa nismo u srednjem veku, jer tako. Tako je. Ali građansko vaspitanje je nešto što je dobro. I evo vidimo benefite tog građanskog vaspitanja. Znači, građansko vaspitanje, ako mene pitate, to je više ne vaspitanje nego što je vaspitanje. Tako da mi ne treba da se bavimo tim elitnim školama,
možda bi trebalo u ovom momentu da se iskoristi, da se ne gurne po tepih, da bude svako čudo za tri dana. Pa ovo što se desilo, proći će 3, 10, 15 dana i zaboravit će se. Ne, treba da se uvede pod hitno. Vidite, mi imamo naše braće muslimane, jer tako, pokojnog Zukurlića, koji je u Novom Pazaru uveo jednu, ja mislim, još 10 kasnije škola, gde se njihova deca vaspitavaju. Pa zašto ne bi mi mogli u našoj Srbiji napravimo našu pravoslavnu školu i da ponudimo deci malo drugačiji sistem vaspitanja i da jednostavno kroz takve sisteme delujemo da naša deca budu vaspitani i da se ova, upravo uzročno delujemo da se ovako nešto ne dešava u narednom periodu. Naravno, i upravo, kao što ste vi rekli, otuđili smo se jedni od drugih i od svega što je normalno i što se vekovima za nama poštovalo, cenilo. Porodica je bila stub, kao što sam rekla, svega. Mi nemamo više to jedinstvo, nemamo te nedeljne ručkove zajedno sa porodicom. Ili ukoliko se to i desi, pa se nekoj porodici, nažalost, omakne da svi imaju porodično okupljanje, svi su za telefonima. I decu današnju vaspitava telefon, internet i tu ničeg nema dobro ni za nas odrasle, a pogotovo za dete kojem nije razvijena svest šta je dobro, a šta loše. Vidjet ćete, Facebook se pretvori u meta Facebook, jer tako? I aktuelan je taj metaverzum. Vidite, to je uskoro, to je bliska budućnost. Naša deca će živjeti u virtualnoj realnosti. Bili su one naočare koje nose, pa polako provode vreme u tom nekom virtualnom svetu. Čak ja znam podatke da ljudi koji se bave ovim digitalnim novcem, oni polako kupuju zemlju u tom virtualnom svetu. Znači, polako je taj virtualni svet sve aktuelni i aktuelni. Problem je taj društveni svet i društvene mreže, jer jednostavno smo, ovo što vi kažete, otuđili smo se, mi više ne razgovaramo, nemamo taj socijalni moment, verbalni moment, mi se kuckamo, dopisujemo, provodimo vreme na nekim sajtovima koji su destruktivni itd. itd. Ima rešenje za to. Pazite, ko nama brani da kao roditeljima uhvatimo svoje dete, isključimo telefone i odemo u prirodu. Ali ponovo se vraćamo na ono, mi ne provodimo vreme dovoljno. Ako pričamo na tom državnom nivou, možda bi mogao satelit da se otkupi, pa da jednostavno se određeni sadržaj stavi po strani, da jednostavno se zaključa, a da se promoviše određeni sadržaj, da će biti kvalitetne stvari za tu decu. Tako da može sve da se uradi, pitanje samo volje i želje. Individualne, kao nas roditelja, porodične i državne na kraju krajeva, ali ne možemo, mi često krivimo državu samo, a ne vidimo naše greške kao roditelji. Znate, mnogi su opkrivili reality programe, mnogi su opkrivili televiziju, mnogi su opkrivili muziku, slažem se, da, ima svega i svačega. Ali roditelj je stub. Ako roditelj ne dozvoli to svom detetu, pa neka plače tri dana, neka mu uzme telefon, plakaće tri dana, četvrti dan će da zaboravi. Znači, mi smo na stubu, mi bi trebali da preuzmemo odgovornost za našu decu i da malo drugačije jednostavno metodološki pristupimo u vaspitanju naše dete. Naravno da postoji roditelji koji upravo to rade i posvećaju se svojoj deci i zabranjuju te reality programe da njihova deca gledaju i imaju određen broj sati koji će provesti na internetu ili neće provesti na internetu i dalje nemaju telefone u osnovnim školama, ali ta deca su izopštena iz društva i nekako niko sa njima ne želi da se druži zato što nisu po nekim normama i zato što nisu, kako bi se reklo, u trendu. Ne treba ići, data nam je sloboda. To mogu da se složim sa vama. Nije nam je sve dato na blagodat, na korist. Znači, dato nam je sloboda, ali ne na korist. To što neko ne prihvata neko određeno dete koje se bavi nekim drugačijim radostima. To je većina ljudi, to jeste većina dece. Možda bi zato trebalo da se naprave pravoslavne škole. Da upravo deca koja drugačije funkcionišu, jednostavno se da sloboda. Ko hoće ovaj sistem, evo izvolite, ko hoće ovaj sistem, evo izvolite. Znate kako ja gledam na to? Pazite, imate dete koje se drogira. Ja mogu da budem koristan ili dobar roditelj. Dobar roditelj je onaj koji svom detetu da drogu i kaže, ako sine, samo nastavi, bitno si ti srećen. Idi u skladu sa svim vrednostima koji tvoji drugari rade. Pošto danas, jer tako, svedoci smo da je droga sve veća i veća i sve se više i više koristi, jer tako. A možda da budete koristan, roditelj, zabranite to svom detetu, možda će dete u tom momentu, možda neće shvatiti vas, možda će biti u tom trenutku i ljuta na vas, ali u konačnici vi ćete svom detetu zaštitite da sačuvate život.
I to je suština. Tako da, da li te prihvatili ili ne prihvatili, važno je da u konačnici to dete bude dobro vaspitano i da sačuva život. Mi danas vidimo da deca nam imaju velike probleme, ne prihvate ih društvo, ali nema roditelja koji će da ga podrži i da mu kaže, a izdrži, budi hrabar. Budi hrabar. Istraj u tome. Budi lav. Nemo da budeš hijena. Hijene se bave, to je koncept psihologije. Hijene, one se druže u tim nekim kolektivima su i tako funkcionišu zajedno. A lav je koncept gde si ti sam, ali u ekipi si nekoj, ali podržavaš, roditelji te podržavaju i ti istraješ u svom nekom konceptu. Znači, suština je da se vratimo porodičnom životu i da nam deca imaju podršku od strane roditelja. Mi to danas nemamo. Ja bih čak uveo, recimo, Rusi, mislim da imaju dobar sistem. Znate, žena, recimo, koja rodi troje ili više dece, ona je odmah završila učiteljski fakultet. Njoj se odmah daje posao. Ona odmah provodi vreme u svojoj porodici, radi. To je ozbiljan posao. Posao majke danas preozbiljan posao. Znate, znači mi moramo da se vratimo u tom konceptu da majka ima više vremena sa svojom decom, da bi deca mogla da imaju podršku i da budu hrabri kako bi istrali u današnjem sistemu. Upravo i taj feminizam, da su se žene izborile za svoja prava, valjda ti je najbitnije, odnosno svim nama ženama, valjda je najbitnije da se ostvare kao majke, da budu uzorne i domaćice i žene i pravi stub porodice i da svoj produkt, odnosno svoje dete, bude vaspitano. Ne meri se da li je završila elitnu školu, da li je završila dva fakulteta, ide na 6 stranih jezika, bitno je da je ono vaspitano. Meni je drago što to čujemo tebi i to je lepo što jedna žena kaže, jer to stvarno jeste srž. Znate, Bog kad je stvarao ovaj svet, on je ženi dao dar od Boga decu. I to je najbitnija uloga. I to je najbitnija uloga jedne žene. Znate, moja majka kada je nas troje čuvala, ona je provela ceo svoj život kod kuće, jer tako. Mnogi su je zvali Bršnjavuša. Po ceo dan je u brašnu, kaže, sprema svoji deci radi. Ali su njene deci izašle na određeni put, jer tako. Naravno. Tako da, suština žene je da ona bude što više sa decom. To ne trebaju žene da shvate kao poniženje. Pa kako, pazite. Jer većina žena kao, nisam ja domaćica, ja ne želim da kuvam, ja ne znam da kuvam i ja sam ili ugledna profesorka ili direktor nekog preduzeća. Bitnije je valjda šta si kod kući. Ne treba mi da gledamo na karijeru. Jedina karijera su naša deca. I naša porodica. Ali moram da kažem da žene tu nisu krive, žene su degradirane. Naravno, naravno. Moje mišljenje je zbog loših muškaraca, jer muškarci danas ne podržavaju žene. Znate, niko od muškaraca se nije drzno da kaže, evo, moja žena će da ostane kod kuće, da ima svu slobodu. Ne da ostane kod kuće kad mislim da bude samo... Nego da jednostavno ima slobodu da vaspitava decu, da bude, da provodi vreme sa njom. Ne, muškarci danas kažu, mora i žena da radi, da i ona doprinosi, a u stvari ne shvataju. I evo, danas vidimo da upravo su nam deca nevaspitane, zato što žene, majke, ne rade sa tom decom, nemaju više tu vaspitnu ulogu, već su ovo što vi kažete, feminizam je preuzeo da idu za karijerama, za nekim svojim, jer tako, materijalnim delom, a ne vide da im deca pate. Naravno, ne kažem ja da žena ne treba da se ostvari i u karijeri, u svom poslu, ali jednostavno treba da ima i da nađe neki balans, da bude dobra i na poslu, a i da bude dobra i u kući. Mislim da ima rešenje za to. Kažem vam, možda ne bi trebalo, ja nisam za ljudska prava, ženska prava, feminizam, čak nisam ni za dečija prava, se razumem. Deca ima sasvim dovoljna. Kako dečija prava? Evo danas vidimo da ta prava su dobro su nas dovoljna. Žena bi mogla da radi, da, ali bi možda država mogla da obezbedi manje radno vreme. Neka to bude 3-4 sata radnog vremena, a ostatak dana da bude obaveza da žena provede sa svojom decom. Mi vidimo danas po bolestima koje se šire. Vidite da je žena danas u depresiji. Da sve veći broj žena. Veći broj žena. Jer je veliki teret na samu ženu. Tako, ogroman teret je upravo donao taj feminizam. Jer mi po strukturi, po anatomskoj strukturi, muškarci i žene nisu isti. Znate. Muškarci su ipak malo robustni, snažni, mogu više da ponesu i stresa i fizičkog nekog momenta. Pa i treba. I treba tako. I treba. Ja volim da kažem često muškarci tako malo i ružni i konji. Žena je lepa, ona je fina. Ona mora da provede vremena sa svojom porodicom
i da nema toliko opterećenje fizičkog i toliko stresa i onda će biti mnogo produktivnije za svoju decu. Naravno, kao što ste vi pomenuli da su im negde i muškarci doprinili svemu tome, mi sve češće vidimo nasilje nad ženama. I žene nekako nikad nije dobro. Po pojedinim muškarcima, naravno, nisu svi muškarci isti, kao što nisu ni sve žene iste. Kažem ponovo, mislim da je žena kolateralna šteta lošeg muškarca. To što muškarac nameće ženi, to je u stvari njegova slabost. Razumete? Znači, muškarac treba da preuzme odgovornost, da obezbedi ženi uslove da ona mora da ostane sa svojim decom. Samim tim, žena će biti produktivnija, srećnija, deca će biti srećnija, a onda u konačnici i taj muškarac će biti ponosan zato što je uspeo da obezbedi uslove svojoj porodici da ona funkcioniše na jednom određenom nivou. Tako da i na kraju, kada sve to svedemo, vidjet ćemo da imamo vaspitanu decu i da neće biti ovakvog nasilja. Upravo to kao što je bilo pre 30, 40, 50 godina kada se znalo ko šta radi i kako radi. Tako je. Pazite, ovo što ja i vi pričamo, to nije popularna tema uopšte. Mislim, čuti se dosta o toj temi. Čuti se dosta o tome. Znate, i kada počne da se priča na ovu temu, odmah, ja sam često čuo moja žena koja je kući sa svojom decom, jer tako, meni kažu da sam četnik. Da ja maltretiram svoju ženu. Da ja ju ne dajem dovoljna prava. Iako je dogovor između mene i moje žene bio pre svega da se tako funkcioniše. Ali to danas u ovim sistemima nije normalno. Vi ćete često za ženu, ja sam to napomenuo, za ženu koja radi kod kuće domaćica da kažu eto je ona domaćica. To je nešto kao pogrdno i loše. Muškarca koji provodi vremena sa svojim porodicom i koji želi da nakon posla dođe kući i svoje to slobodno vreme provede sa porodicom, njemu će da kažu on je papučar. Nažalost. Jer tako? Znači mi imamo degradaciju osnovnih sistema vrednosti i tu je problem. Kada mi to promenimo, mi kao na individualnom nivou i na porodičnom nivou, u svom dvorištu promenimo i više pričamo na ovu temu, jer tako, doći ćemo do toga da će vremenom ljudi koji su se nekad stideli tih stvari, jer tako, evo vi ste rekli žena domaćica, pa to je stidno. Nije stidno. To je najlepše. To je ponos svake žene. Papučar, po znacima navoda, jer tako, to je čovek koji provodi vremena svojim porodicom. Koji voli svoju porodicu, ceni i poštuje svoju suprugu i decu, naravno. Tako je. E, kad mi vratimo te sisteme vrednosti, onda ćemo da imamo i snažnu državu i dobro vaspitanu decu. Da li smo bar iole na tom putu da vratimo taj sistem vrednosti? Pazite. Ili sve više tonemo? Pa, znate kako, Bog daje patnju da bi se njegov narod vratio njemu. Da li ćemo mi da naučimo iz ovog primjera da se upravo vratimo? Ja se nadam da će ljudi napokon da shvate da vaspitanje i obrazovanje nije u školama, da je pre svega uzrok svakog vaspitanja i obrazovanja u porodici, da moramo da se vratimo crkvi, da moramo da se vratimo Bogu i da možda, pričamo sve vreme o tome, otvorimo neke nove škole. Gde će totalno drugačiji pristup vrednosti, totalno drugačiji pristup vaspitanja, obrazovanja, drugačije metode, drugačije sredstva. Pazite, niko to ne spominje. U školama deca provedu 8 sati. 8 sati oni sede. Znači, sede, uče na pamet, ne deluju praktično. To je poraz. Vi ako nemate funkcionalno dete, pokretno dete, ako nemate dete koje je to što je naučilo primjenu u praksi, jer tako, vi imate degradaciju. Mi moramo da se vratimo, to jest da vratimo drugačiji sistem obrazovanja, da deca pišu, da deca čitaju i da deca deluju u praksi. Da što manje sede, znate, nije nam potrebno 8 sati sedenja. Razumete? Jer mi vidimo podatke da su deca sve bolesnije i bolesnije. Da. I fizički. Pazite, dijabetes hara. Dijabetes hara. I gojaznost i dijabetes. A mi se bavimo nekim školskim sistemom. Znači, totalno drugačije. Ovo treba da nam bude, kada potonemo skroz dole, možemo jako brzo da se izdignemo. I možda ovo treba da bude taj moment kada ćemo da kažemo, ja dosta je više. Dosta je više. Ajte da napravimo nešto totalno drugačije, jer vidimo da nešto nije u redu i da nešto nije dobro.
Naravno, i kao što ste napomenuli, da deca sve više i sede u samim školama i da nema te interakcije, da se uči na pamet, da nema više učenja sa razumevanjem. I vi ste upravo profesor sporta i fizičkog vaspitanja. Koliko se deca danas bave sportu? Deca su neaktivne, totalno. Pazite, nije ovde, kad kažemo sport, mislimo pre svega na fizičku aktivnost. Znate, deca prvo ne provode vreme uopšte napolju više, kao što su nekad provodila napolju, tako. Samim tim nisu funkcionalna onda kada dođu na sport, oni kada treba da izvrše neke motorne funkcije, oni nisu sposobni za to. Znate, ne može, mi smo sveli danas taj sport na sat i po vremena na dan. Deca trebaju pre svega da ne budu aktivna. Ali ne može da budu aktivna kad oni provedu vremena na mobilnom telefonu. A za to ja ponovo krivim roditelje koji ne mogu da jednostavno uzmu taj mobilni telefon. Ja sam imao situaciju u mom klubu, jer tako u kome radim, da vidim dete koje je onako svo plašljivo, povučeno, nefunkcionalno, totalno. Verujte mi, to niste videli u životu. Mada je sve više i više takve dece. Ja kažem majici, gospođo, jer igra dete neke igrice koje su strašne, zombi igrice, nasilničke igrice. Kaže, igra, kako ne, tu je najbolji, kaže. Ja kažem, uzmite mu to što hitnije. Pa kaže on, ja ga volim. Pa ja kažem, baš sad što ga volite, vi mu to uzmite. Ali roditelji su postali emotivni i oni danas dopuštaju te sisteme da deca provode vremena na telefonima i zato su deca takav kakva jesu. Tako da nije samo sport. Znate, fizička aktivnost celokupna je problematična. Naša deca nisu aktivna celokupna. Ne možemo mi, sport je tek na petom nivou, znate. Znači, prvo fizička aktivnost, ne provodimo vremena više napolju. Tu je najveći problem. Hvala vam, gospodine.